Marko Šćepanović je jedan od najpoznatijih guslara iz naših krajeva. Skoro 15 godina peva uz gusle i izdao je nekoliko diskova sa narodnim pesmama. Marko ove nedelje ima koncert i naša Sanja Belović je sa njim. Sanja, vidim da i ti ima želju da zasviraš gusle. Lepo je. Dobro jutro, Bojana. Uopšte nije lako svirati gusle, mada imaju samo jednu strunu. Ja sam mislila da će to meni nekako da ide kao po loju, ali vidim da me Marko bojažljivo gleda. Predaću mu instrument da ne bi nešto pokvarila. Izvoli, Marko. Hvala. Ipak u rukama pravog umetnika najbolje da su gusle. Kažeš mi da se rađa čovek sa tim talentom, da prosto ne možemo nigde da naučimo da sviramo gusle? Apsolutno. Za gusle ne postoje nikakva pisana pravila i gusle su naš pravi srpski instrument koji su sačuvale našu tradiciju i našu istoriju, zato što smo mi kroz ep sve preneli iz naše istorije, jer se nekad samo pamtilo ono što se nije smjelo zaboraviti. Marko, nije ti bilo lako sad dok sam svirala gusle? Vidim da si me bojažljivo gledao, ali nisam ništa pokvarila, nadam se. Da, imamo mi danas i žene koje takođe pevaju uz gusle i zašto da ne. Ja ću da se potrudim, da naučim. Postoje i žene koje su zainteresovane i koje apsolutno vole gusle i naravno žena kao srpska majka, kao srpska heroina je opevana i u mnogim pesmama. E sad, povod naš je da ti imaš koncert 12. januara na Kolarcu u 19:00 i tu će biti veliki broj umetnika. Tako je, u četvrtak 12. januara na Kolarcu guslarsko veče pod nazivom Kosovo je naš obraz i ime, učestvuju eminentni narodni guslari, petostruki prvak i najbolji narodni guslar, pored moje malenkosti Boško Vujačić, Vlado Runjo, Jovan Lakićević, akademik Matija Bećković, Nedeljko Bilkić, veliki naš pevač koji će pevati pesme o Kosovu uz pratnju harmonikaša Velimira Živkovića, Igor Braunović takođe, ratnik sa Paštrika, kom se ovom prilikom posebno zahvaljujem na pomoći što nam izašao u susret i maksimalno pomogao ovu našu organizaciju. Svi ćete biti u tim divnim nošnjama, ovo je sve ručno rađeno, to je crnogorska nošnja, je li tako? Jeste. Ovo je srma, sve ručno rađamo i vidimo da imaš neke fancy opanke, nisu klasične. Apsolutno, to je tradicionalna narodna nošnja. To su opanci zapravo, sa čarapom. Zapravo, to je srpska narodna nošnja iz Crne Gore. Divno. Marko, ja bih te zamolila samo malo da... Veče je posvećeno Kosovu i Metohiji i isključivo će se pevati pesme o Kosovu i Metohiji. Matija Bećković, Igor Braunović će besediti. Takođe, učestvovat će i arhimandrit Stefan, iguman manastira Velika Remeta. Možda bolje da im ne otkrivamo baš sve, Marko, nego da im zagolicamo maštu da malo par takto da čujete što se sviđa. Samo deo onoga što ćete moći da čujete 12. januara na Kolarcu od 19:00. Marko, mnogo hvala i želimo ti puno sreći da ovo bude lep i veličanstven. Takođe, želim da pozovem publiku koja je guslarska i koja nije guslarska publika da dođu, da posete guslarsko veče na Kolarcu 12. januara u 19:00 i da što pre apelujem odu da kupe ulaznice na Kolarcu za guslarsko veče, zato što je već ostalo vrlo malo zalihe karata su male. To će stvarno biti poslastica ne samo za Beograđane, nego i za goste Beograda koji žele da čuju ovu zaista retku vrstu muzike koja se izvodi na ovim prostorima. Hvala puno, Marko. Hvala vam. Bojana? Hvala Marko Šćepanoviću i našoj Sanji Belović.